Nešto hranjivo ili nešto slatko. Nešto po njihovom ili nešto po maminom. Nešto za svaki dan ili nešto za rođendan. Nešto suho ili nešto na žlicu. Postoje nedoumice koje se riješe dok kažeš keks. Zato uživajte u plazmi, hranjivom keksu neodoljivog okusa i mirisa koji će vam pružiti sve što u tom trenutku poželite i trebate. Plazma, sve što ti treba.